Dragan Džimić se već 20 godina stručno bavi šišanjem i orezivanjem papaka priplodnim bikovima. Stočarsko-veterinarski centar Krnjača je između ostalog i pravi salon lepote za ove životinje. Ceo Novosadski sajam sam šišao tako da i nisam brojio, tako da ne bi ti znao reći. Negde otprilike, negde oko 130 grla sigurno. Ovo je jako rizičan posao. Na oko izgleda jednostavno, a kad radiš malo je teže. Sa kim obavljate ovaj posao? Obavljam ja i sin. Da, znači porodični posao da. Je u pitanju. A recite mi ovaj, da li vam se desilo da vas neka životinja povredi? Jeste, recimo prošle godine sam imao povredu. Izlomio mi bik, izlomio mi rebra, rame, ali hvala Bogu sad je dobro. Poravak treba da traje 6 mjeseci, ja se poravi za 3. Što nisam mogao više da leži. I nastavili ste? I nastavio sam, da. Uslugu manikira, pedikira i šišanja priplodni bikovi uživaju 2 puta godišnje. Usled visokih temperatura bikovima pogoduje šišanje kao i ljudima. Ukoliko se ne bi šišali, pojavljuju se mikroorganizmi, dolazi do znojenja organizma, pogoduje visoka temperatura da se mikroorganizmi zavuku u dlaku i time izazivaju svrab. Kad izazivaju svrab, uznemirenost goveda, smanjuje se količina hrane koja se unosi dnevno, tako se smanjuje i količina semena koja se dobija kod bikova koji nisu ošišani. Papci se orezuju kod bikova zbog toga što su to teške životinje. To je kao da ljudi menjaju obuću, znači oni moraju, znači usled porasta težine, mase, kretanja, znači dolazi i do deformacije njihovih papaka. Onda se dolazi 2 puta godišnje, se vrši i šišanje i orezivanje bikova kako bi se usaglasilo, znači njihova podloga sa papcima. Stočarsko-veterinarski centar Krnjača je najstariji i najveći centar za osemenjavanje i reprodukciju krava u Srbiji. Ovde se poštuju sva pravila i bikovi uživaju najbolju moguću negu po svim propisima. Iako se nekada ljute kada ih Dragan šiša, sigurno je da na +30 cene promenu frizure.